bitno pitanje. Bog je stvorio ceo svemir, onako izdupeta, puf. Ok, to je dovoljno, to je ok, magično, puf, da. Sve zvezde, puf, sunce, puf, zemlja, puf, sve biljke, puf, sve životinje, puf, Adam, puf, sve puf, al kod Eve mu je zafarilo pufa. Kod Eve onako sve moguć ostao nemoćan, nije mogao puf da napravi Evu. 100 Eva? Ne. Za Evu je morao da izvrši hirušku operaciju nad Adamom, naravno puf, i da mu uzme rebro, ako je uopšte rebro po pravilnom prevodu, nema veze, recimo da je rebro, uzmemo nešto, nije bitno, da bi napravio Evu od identičnog genetskog materijala kao jedan muškarac. Od toga izrastao žar. Dobro, tu je taj puf, deo tu. Sad sam shvatio. Njemu je ostalo taman toliko pufa da od rebra muškog sa muškim genima, muškim genetskim materijalom napravi ženu. Taj pufčić mu je ipak ostao. Izvinjujem, sad shvatio. Čovjek se ispufirao. Zato je on morao da odmara. Zato što je sve moguć. Ali mu se istrošio puf. Logično. Suva logika. Ja se izvijem. Fenomenal.